Republika Srbija je vojno neutralna zemlja i kao takva može da sarađuje sa svojim partnerima i na istoku i na zapadu. Evropska obrambena agencija jeste veoma važan partner, partner sa kojim razgovaramo i sarađujemo u oblasti vojne medicine, u oblasti razminiranja neeksplodiranih, minsko neeksplodiranih sredstava i naravno za nas veoma važne helikopterske obuke, budući da dobijamo i nove helikopterske sisteme kojima ojačavamo našu vojsku. Za nas je takođe veoma važno i pomoć Evropske obrambene agencije kada je u pitanju uključivanje u evropsko tržište, posebno municije koju naša odbrambena industrija proizvodi i zato određeni proces standardizacije koji mogu da se urade sa Evropskom odbrambenom agencijom su za nas od najvećeg mogućeg značaja. Mi ćemo nastaviti svoju saradnju i verujem da ćemo je unaprediti na obostranu korist, jer Srbija ima šta da nauči, ali ima i šta da pokaže svojim evropskim partnerima.